čistač, da se počne. Jeste li dobro ili vas je pregazio kombajna ili auto? Naučili smo novo gradivo iz srednje klase. Kak idu skuteri na vodu? Koblerona. Greba je na kraju. Jebote. Jebu ga ja. Ja sam Varaždinec, domovine sin. Ja sam Varaždinec, domovine sin. La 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 la. Tati mata je to. Džiba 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 džiba. Džiba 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 džiba. Džiba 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 džiba. Ja sam novi čistač WC-a. Vidi, ovaj prozor je prljav, očistimo ga. Kaži ti debile, sad ćemo WC počistiti. Gospodine Andrija, kako se da prljete? I gejsi. Dobro, debile. Kako sam u toj torbi, da vidim. Kaj imam u torbi? Sarma domaća, ujebote. Grah s kubasiću, Isuse. Evo da seram u 3 dana. Evo viš ti ovo je, ventilator ovo ono. Idemo sad jedan posjetiti čovjek. Ja, buraz, kak mi se vrti je. Ej ljudići, ljudi. Usra sam se. Dobro je. Još jedna, ujebote Isuse. Jo, man. Ne. Šta još ima? Bog te jebo kad se zobi unutra. Koliko se hrani? Ptice hraniš? Jesuse. Kad ptice hraniš? Znači ja nisam znao kaj uopće imam u torbi. Gle ovo, koji to raspaš. Evo pijani smo. Kaj? Moram natočiti još, vragu. Daj nagni čašu da se ne pijeni. Ja nagnem. Evo ga, sad će on. I ovo se prodaje, jebem ti. Šta ti nisi popio ništa. Jesam. Ja nisi, kaj. Viš da igram u BDFB. Kaj piše? BDBF. Ja igram u BDBF, znači Barcelona Degenerik Rotterdam ekipa. Nije nego budavska Footballation de retardation, jel je? Kaj se ovo, jel se utopili, je? A je, pa sam mater. Prokleto. Kako stinji? Bravo. Kao ti kurac. Ne, ozbiljno. Kak je dobra torba? Ajde baba šuti, kaj? Kak je dobra torba? Je, torba je jebe da. Štrit. Miriši po novom. Pa kad je nova? Isusa ti Boga. Kaj nije oprana prva? Kaj je ti baba? Daj šuti već jedan. Ovo je tvoje. Nemoj vaditi stvari nego stvari unutra je. Šta je? Šta si otvorio? To je bilo otvoreno. Pa da, žikaj mi. Viš da ne znaš ni zatvoriti. Ajde, Ovo je moj zdravoljubac, zove se Pero, on me jako dobro ohladi tijekom večeri. Nije mi vruće, zato sam išao u Konzum po zdravoljubce, a ne ove, kaj već, kak se to zove?
A, Ko je? ovo je zdravoljubce neke, ne znam. Ne znam šta misliš. On ne zna prebacit na AV. Sad ja moram prebaciti source. Ajde, hd mi. Jebu ga ja.